Dobroveče, Ana. Dobroveče, poštovanim gledalcima. Evo, krenut ću od Milene Kačavende. Smatram da, ja pričam iz mog ugla, iz sa moje tačke gledišta, a mogu i ovako globalno da pričam prema svima. Mislim da je ušla ovde iz razloga da bi ispričala šta se dešavalo sa Anom, Zvezdanom, Acom Bulatovićem i ostalima. Smatram da bi trebala, i to sam joj rekla, da bi trebalo, i to sam joj rekla, da se bazira na svoj reality, a ne da bude upamćena kao kuma, da joj 24 sata iz usta ne izlazi ime Ana, ime Bulić, ime Zvezdan i Anđela od Ace Bulić, venčana supruga, jer o kome priča šta i vredi. Ako ona smatra, ako ona smatra da Ana toliko vredi, očigledno mnogo vredi u njenim očima, čim konstantno priča o njoj, ili drugi razlog je da to radi iz povređenosti, iz ljutnje, iz besa, jer kako ona kaže, Anu nismo čuli, da je izdana i prodata od strane prijatelja, a to je Ana Ćurčić. Tako da je onda i razumljivo, ali opet mi je nerazumno za gospođu tih godina da se život svede na i reality na Acu, Anu, Anđelu i Zvezdana. Drugu stranu nismo čuli, Anu Ćurčić. Zbog čega... Što ovde pričala žena 5 meseci... Drugu stranu nismo čuli, pričam ja. Pa šta me boli kura? Drugu stranu, to je moje mišljenje. Pričam ja, to je moje mišljenje. Kad budeš dobio reč, pričaj i nominuj kako ti smatraš da treba. Ja pričam u svoje ime. Tako da pokušavaju ovde neki... Ti pričaš ima, ne u svoje ime. Leptirići da me ometaju. Izvini, krmačo debela. Nemojte da se svađate, nastavim. Napamet mi ne pada. Znaš kako, Ana, ne ide mi u prilog. Ne ide mi u prilog ove sezone. Znam kakva sam ja, ali ne ide mi u prilog. Daće te prilog. Ne spuštam se više na njegov nivo. Tako da, što se tiče Milene, smatram da ima dosta toga da pokaže. Smatram da svaku temu da narod želi da čuje njeno mišljenje može da prokomentariše, da se ne bazire samo na Acu, Anu, Zvezdana, više da ne pominjem ta imena. Smatram da su iste Ana i Milena, s obzirom da su toliko godina bile prijateljice. Više ne znam ni da li su prijateljice, ni da li su poznanice, po Mileninoj priči su prijateljice. Tako da smatram da su isti, s kim si, takav si, kako možeš sa nekim da se družiš 20 i kusur godina, a smatraš da je žvalav, ovakav, onakav. Tako da... Kao ti sa bebicom dvije godine. Ni od vina, ni benzina, Izrael i Palestina. Jedne noći voliš me. Htjela ćeš ti meni kao... Tako da... Ne možemo bez muzike, jeli? Tako da, Ana, smatram da su iste, s obzirom da su se toliko dugo družile, da je isti sklop ličnosti u pitanju, jer s kim si takav si. Isto tako ne verujem da Milena nije znala da je Ana, da voli da kocka, da je kockar. Ne verujem, jer primjećuje se po ponašanju, po svemu, ako su toliko bliske bile. Pa sada i sumnjam da su bile bliske, kako se predstavlja ovde. Aninu verziju priče nisam čula i volela bih da je čujem zbog čega je izdala prijateljicu. Dobro, imala je Ana prilike da priča da je htjela kada je gostovala u emisiji Narapita? Nisam gledala kada je Ana gostovala u emisiji Narapita. Nisam gledala, tako da bih ja volela da čujem i Aninu stranu priče zbog čega je izdala najboljeg prijatelja, zbog čega je nekog ko se toliko žrtvovao za nju prodala na takav način da nam obrazloži i da nam kaže razlog. Smatram, volim ovakve žene, lavice poput lavice. Mileni se prevriću u želucu. Ovakve žene, lavice poput Milene, jake žene, stamene, žene koje, ona je i harizmatična, i zabavna, i zbog toga ti upravo, i kažem, kao što sam rekla na početku, na posledku i tokom realitija, ne treba realiti uopšte da se bazira, neka ispriča mesec dana tu priču i neka bude Milena Kačavenda, ne kuma, Ana Ćurčić i ostalo. Što se tiče Darija, Dario je li tako? Što se tiče Darija,
Ovako ću prokomentarisati prvo tvoj Snežin odnos. Smešni ste mi kao bioskop, smešni ste mi kao crtani film. Mislim da uopšte niste u vezi, mislim da ste za nas i za široki auditorijum u vezi. Niti ona tvoj tip, mislim presmešni ste, iskreno vaš, ne ti, nego vaš odnos. Sad ću ti reći, vaš odnos je presmešan. Uopšte mi ne idete jedno uz drugo. Kad vas Bog vidi kao Bog je šeširđija, u ovoj situaciji ti si Bog, a ona je šeširđija. Smatram da mnogo loše utiče na tebe. Smatram da bi da imaš svoje mišljenje, da imaš svoj stav, da ti nisu potrebne prikolice, a i sam znaš, a i uverit ćemo se u nastavku realitija da ti je ona samo prikolica. Imaš kao pas si dresiran da kada si sa njom moraš da podvlađuješ i pričaš onako kako bi ona želela da čuje, a ne misliš tako. Inače, kada sam sama sa tobom, toliko si opušten, toliko si harizmatičan, da bih ja sa tobom mogla da pričam 24 sata bez prestanka. I to bi mi malo bilo. Tako da, ne sviđa mi se tvoj Snežin odnos uopšte, možda da vas demantujete vremenom, ali smatram da me nećeš demantovati. Komentarišem tebe, jako si lep momak, imaš lep stil za oblačenje, lep si i u licu, nisi moj tip, ali šalim se, dobar si u duši, ali ja... Liči na Zolu malo. Ne daj Bože, ne ličiš na njega. Unutrašnju lepotu, mislim da ti imaš unutrašnju lepotu za razliku od Zole. I voljela bih da iznosiš svoje mišljenje i da se družiš sa mnom i sa drugim elitarima, za drugarima, bez Snežinog prisustva. Zaista mislim da je smešni ste od ujutru do uveče za rukicu i to se vidi da je isforsirano, fejk. Ja ne mislim da ste takvi napolju, ja mislim da ti je on dečko za reality, kao što ti je bio i onaj dečko tamo u vili u onom podromu Parani. Tako da smatram da si iznajmila i ovog momka da ti je ovde glumata momka, a ne znam zbog čega, ne znam uopšte razlog. Ali sam ja Miljana Kulić da plaćam ovdje. A smatram da momak jako želi da bude popularan, da bude prepoznatljiv. Teško je postati popularan u realitiju. Ima samo par imena koja su poznata i zvučna, a svi ostali su prepoznatljivi. Tako da, Dario, pamet u glavu. Znam da ćete većina kuće nominovati, većina elitara nominovati iz razloga što su sa Kačavendom. Zato što se tu stvorao neki čopor, što ne mogu organske da te podnesu, a ne znaju, kao što ja znam, da si ti u suštini dobar momak, karizmatičan, dobar u duši, dobar čovek. Mislim, još je rano da govorim kakav se čovek, možda sam u sebe demantujem. Većina će te poslati, a ja ne bih... Milena mi je takođe draga, zanimljiva. Ja ne bih, s obzirom da ćete većina poslati, i sigurna sam da 98% kuće sa 99,1% ćeš ti otići u izolaciju, zbog toga ću te ja zadržati, jer želim da ti dam podršku. A Milena ima podršku elitara. Miksi, znači ti se slažeš sa Neli da bi on bio bolji da mu nije tu Sneža, da je solo, što se kaže? Da nije u takvoj vezi, a ja ovde ne vidim vezu, vidim smehoteku. Smešni su kao bioskop. Možeš me naći na Instagramu. Ne Dario, opet napominjem, nego Snežana i taj njihov odnos i ta njihova konverzacija i to. Čekaj samo da demonstriram. Dođim, Boža, samo sekund. To držanje za rukicu od ujutru. Aha. Sve mi je to, ljudi od 40 godina... Mi se držimo i u prodavnicu kad idemo. Ljudi od 40 godina, on ima 38, ona ima 39 ili obrnuto. Mislim da se tako ne ponašaju, da se tako ponašaju... Znači, zadržavaš njega i šalješ Milenu. Zadržat ću pravo svoje da Darija sačuvam. Sve mi ja nešto da prokomentarišem. A Milanu pošaljem u izolaciju. Ti stvarno malo ličiš na Zolu. Sad šalu na stranu, ajde skini naočare ponovo. Je li vama liči? Da. Ja ga gledam kako je to rekao. Stvarno.
mršavija verzija Zole, jeli? Pa to je zato što nije jeo palačinke sa Miksi još. Jel tako? Jeo sam sa Snežom ja palačinke, naravno sam ih se dosta. Nije te dobro Sneža na hrani. Snežo pravi 42 centimetra. Nešto slabo jedeš. A meni sve jedno liči se na Milje, samo malo drugačije, ali mislim... Liči, jeli? Da, liči. Slažemo se, slažemo. Tiho! Miljana je poslala Milenu, idemo dalje. Janjuše, čujem te nešto, pa hajde da čujem iza koga ćeš da...